dobar dan, poštovani gledaoci. U današnjem klipu ću pričati o jednoj teškoj temi. U pitanju je smrt mog oca i ovaj klip posvećujem svim ljudima koji su ostali bez roditelja ili bez jednog ili bez oba roditelja. I poruka svima njima je da svi mi moramo da budemo psihički jaki kad takve stvari dođu. Ja sam već duže vreme bio svestan da sam tok njegove bolesti će dovesti do smrti i dugo sam se spremao na to, iako čovek ne može da bude 100% spreman, ali jednostavno znao sam ishod u priči sa doktorima, mi je rečeno. Kod njega je problem bio rak, dva raka u jednom plućnom krilu i to je dovelo do smrtnog ishoda. Jedina stvar gde mogu da kažem da eto, jedina svetla tačka po meni u celoj priči je ta da mu ja kao sin nisam okrenuo leđa kad mu je bilo najteže, nego sam bio tu za njega i da donesem i odvezem i prinesem i za hranu i za sve. Gledao sam i situacije kad se gušio i to su stvarno strašne stvari. Tu čovek treba da bude dosta psihički jak i da bude uz svoje roditelje. Imam sa druge strane drugove i određene drugove koji su pri smrti svojih roditelja nisu bili tu i u periodu pre smrti svojih roditelja nisu želeli da ih vide. Tako imam jednog drugara koji je imao koji je ostao da živi sa majkom, nije živao s ocem. I otac ga je godinu dana pred smrt zvao da se vide, i to više puta, ovaj je to izbegavao i onda smo u priči ustanovili, to jest on mi je rekao, kaže i dan danas se kajem zbog toga i ti bi trebalo da budeš u svog oca. Bez obzira, naravno hvala mu na tome, tom mom drugu, ali bez obzira i na njegovu konstataciju koju uvažavam, jer ja ljude uvek saslušam i gledam da izvučem ono najbolje savete da primenim. Bez obzira na to, ja sam stvarno i osjećao da trebam da budem u svog oca i bio sam i poručujem svima da ako su vam roditelji trenutno loše i ako, što kažu, su pred umiranjem i uopšte ako su loše, treba da budete uz njih, da se posle ne bi kajali, da bi vam savest bila mirna. I uvek pomozite svojim roditeljima, jer oni su vas stvorili. Svi roditelji, svi mi mislimo da naši roditelji su ovakvi, onakvi, ne slažemo se s njima, razilaze nam se mišljenja, što je normalno, razilaze se i generacijski se razilazimo, ali smatram da uvek treba budemo uz svoje roditelje i koliko god da se ljutimo na njih, znači opet kažem, oni su nas stvorili, odgajili. Nemamo svi isti životni put, ali eto, da nas savest ne bi grizla i da bi se uvek poneli kao ljudi, uvek treba da budemo tu za svoje roditelje. I treba budemo psihički jaki kada dođe taj poslednji čas i kada, nažalost, nastupi njihova smrt. U ovom slučaju, eto, ja sam izgubio oca. I opet kažem, sve to život smatram da je na nekom boljem svetu sad. I to je to. Tako da volite, poštujte svoje roditelje, budite uz njih. I da se zahvalim mom ocu na bezbrižnom detinjstvu koje sam imao, na tome što sam bio maženo, paženo dete, što mi ništa nije falilo u životu i što sam imao svu ljubav ovoga sveta od njega. Tako da, eto, ćale, počivaj u miru i vidimo se jednog dana na nekom boljem svetu.